Zdravo svima! Vojvođanska jela su raznovrsna i imaju uticaj različitih kuhinja, tako da su nemačka, mađarska, slovačka i rumunska jela dodata na spisak autentičnih recepata. Ovo je prastaro jednostavno jelo bez mesa, pamtim ga od malena, baba nam je pravila, a sada ga i ja pravim i svi ga obožavamo. Ja volim kada je hladno i kada se lepo seku kocke, onda uživam u ukusu. Za ovo jednostavno jelo bit će nam potrebno 1 kg krompira, 3 jaja, 2 dl mleka, 2 dl vode, 250 g brašna, so i ulje. Krompir sam uljuštila, oprala i narezaću ga na kolutove debljine od 3 do 5 mm. Evo ovako. Kada iseckam sav krompir, ostavit ću sa strane dok pripremam testo. Ovde ću prvo pomešati brašno i so. A ovde ću prvo izmutiti jaja viljuškom. I u to ću dodati mleko i vodu. Umeđu vremenu sam revno uključila na 200 stepeni da se greje. Sada ću u brašno postepeno dodavati ovu tečnost i dobro ću izmutiti da nemam grudnica. Testo će biti malo gušće nego za palačinke. Evo ovako. Tepsiju sam podmazala uljem i poređaću krompir. Ne morate voditi računa da to bude mnogo precizno. Slobodno ga poslažite jednostavno da ima malo i vazduha između krompira. Zbog testa, da lepše prodre između krompira. Povremeno ću ovaj krompir soliti. Ovo jelo je toliko jednostavno, a toliko je ukusno da može da se jede i ovako samostalno, možete ga kombinovati sa bilo čim. Može se jesti za ručak, za večeru, kako god vam se dopada. Kada sam poslagala krompir, posolila sam i prelila uljem. Zatim ću u tankom mlazu sipati testo preko krompira. Ovako da svuda testo prodre. Thank you.
malo ću da protresem tepsiju, a viljuškom ću još dodatno malo da pritiskam po krumpiru da što bolje se složi u ovo testo. Sasvim je dovoljna količina testa za ovu količinu krumpira. Kada ovo uradim, stavit ću da se peče i peći će se dok ne porumeni. Možda oko 40 do 45 minuta, evo, da bi ovako porumeneo, vidjet ćete i sami. Ako vam se video dopao, lajkujte i zapratite moj kanal. Isprobajte ovaj recept. Fantastičan je. Hvala vam na gledanju i veliki pozdrav!